Telefon mi se... Ljudi, nastavljamo, cijeli telefon mi se restartovao, znači ugasila sam slučajno ekran, tako da ipak smo pobedili. Zaslužili 106, još nam fale 4, da vidimo da li ćemo da pobedimo još ove dve bitke. Možemo i da izgubimo, samo da bude zabavan video, morat ću ova dva videa da spojim. Wow, liko si ima Grejnija. Vjerujem da dobijem tu ekstra kartu, to nije sad ekstremna mislim karta, ali ne znam za vas, ali neka možda pika. Bežujte! Spokojnije, da će velika zadaća. Pobjeda! Ajmo jako, pobjedili smo, okej. Ne znam da ću iskupila sam. Ovo je posljednji utakmica. Bilo je jako kratko, uvijek znamo kako. Nemoj! What the? Nemoj! Kakve original karte, samo da vam kažem. Evo original karte. Ili kore, da malo uvijek da ću dalje. Ne. Kuda idemo? Vidi ovo, na pogrešnu stranu. Tako smo dobili jedan tower, tako da bilo to. Mislim, nije bilo to, nismo još pobedili. Ali ipak gubimo, koliko se meni čini, gubimo. Ljudi, gubimo. Ovo tako. Znači, tako sam vas reći da što mogu da stavim ovo. Jej, brate. Nemoj mi ubit. Nemoj mi ga ubit. Top, ubi ga. Dobro te. Nema. Ima fakat. To nije bilo pošteno. Poštenačina. Nema ga. Vidite ovo. Skoro nam otišao. Dobro. Rikoše. Nemoj. Rikoše, nemoj. Fakat si morao. Izem te u dupe. Fakat te izem u dupe i 2 dupeta. Tako smo iskupili. Wow, liko su ekstremno dobar. Pika. Pojačavanje. Jes, brate. Ajmo ljudi. Opa, bit će pobedica. I pobeda. Pobedili smo. I to je 4. za redom. 4. za redom. Ok. Otvorimo ovaj chest. Sam mislila da ovo nećemo pobediti. Znači,
ovo sam imala sreće sa likusima, sam dobro igrala. Da vidimo šta će mi dobiti iz Crown Chesta. 100% će biti nešto posebno, što nikad u životu nisam dobila nešto posebno iz Crown Chesta. Tako da krenemo. Au. Ajde nešto posebno, molim te, molim. Neć bit, brate. Joj, što sam dobila jednu epic kartu, brate. Ovo je propast. Kada sam ovo da kupim, samo nemam novca. Brate. Znači, samo ljudi to. Znači, ako bude ovaj klan prazan, da se ukrcajte u klan. Šalim se, znači, bilo to, ovaj likus je ekstra dobar, znači, tako ima, vidite ovo, znači, likus dobar, tako igra dobro, ali, ne znam, ja bi rado da odem u 10. arenu, ali nisam imala sreće, padala sam i pala. To bi bilo to, ljudi, ja mislim da je to poz za sad. Imamo sljedeće za sutra ili preksutra, izvinjavam se na rečniku, znači ne ide mi baš dobro srpski, tako da bok za sada.